I pozdrav svima ljudi, danas igramo ovaj novi draft challenge, baš je sad izašao, bukvalno Miloš i ja čekali smo zadnju sekundu, poslije ću vam i screenshot, bukvalno pisalo je jedan, screenshotovao sam i to, ne znam da li se uvatilo, da li se vidi ili ne, to nije bitno. I Miloš i ja smo snimili jedan odličan klip. I sada, slušajte sad ovo. Ladno nije bilo audija. Znači, audio nije radio. Ja, kad sam vidio toliko kvalitetan klip, nije toliko kvalitetan, samo se zezam. Ali, brate, sve smo lepo snimili, ovo, i sad audio ne radi. Probao sam ja sam da snimim, radi audio, sa njim opet pozovem ga, ne radi audio. Znači tako, od sad zajedno kada pričamo, jedino ćemo da vlogujemo. I dobro, to bi bilo to što sam imao da vam kažem. Hajdemo sad ovaj battle. Znači 2 sam pobedio, 2 sam izgubio. Vi ne možete verujete koji sam ja nesrećnik. Ajde, ovdje ćemo da uzmemo klon. Pošto nekad se ne zna što možemo da dobijemo. Drugi spell, jevate. Ajde, princa. Što možemo ovdje? Ja bi iskreo ovo. Furnace. Jer imam log. Vi ne znate, mislim da ne znate o čemu ja hoću da kažem. Što ja hoću da kažem. Ladno mi je dao mirror. Znači, pazite sad ovo. Mogu da kloniram princa. Mogu da ga mirrorujem. Mogu da ga mirrorujem i da ga kloniram. Znači, ako mu to uradim, ovaj će, brate, da se tera na groblje. Sam znao. Aj sad kažete da nisam znao. Aj kažete samo da nisam znao da će... To! Bacio ja iz spirita, sad ja mogu da kloniram. Ajde, ne. To! I joj, spiriti. Kako fire spiriti. Izvinite, sad malo kašljem. Ne znam zašto mnogo me golicka u grlu. Sad znam šta ću. Princa i njega ili njih. Čuvat ću njih za def. Mislim da su oni bolji onako za def. Evo ti log, sam dobio ovog. Ne mogu da ga podnesem. Ja, treba sam ovo. Ne, nemoj da uništiš. To! Da li su je uništili? Idemo klon. Charge. Joj! Evo stigla je poruka. Lele, šta smo mu uradili? Jao. Ovo mi preostaje samo da se ubije. A ladno još igra, ajde. Jebem ti. Dobro, neću da cujem. Biću pristojan. Znači, ostalo me je toliko malo healtha. Znači, ipak ću morati da logujem. Znači, ajde sad bacimo njega. To. Htio sam to da uradi iskreno, da bi mu ja uzao 3 krauna, pošto bi mu sve jedno uzao. I 3 crown is mine. Znači, čim izgubim rundu, znači tad izgubim ceo draft challenge i otvaramo pack, čuje mene, otvaramo ovaj, kako se zove, chest i to je to od ovog klipa.
Znači, čim izađe ovaj klip, Miloš i ja ćemo da snimamo. Odnosno, snimat ćemo 3 Crown Draft Challenge, kako već. Evo, šta mogu da requestam? Da vidim šta sad koristim. Ovo mi je onaj deck sa Graveyardom. A da, Miloš mi je rekao da Mega Miniona requestam. I znači, mi smo se dogovorili kada mu vrate tablet, odnosno sa popravke, ne znam gdje je bio, on će da mi pošalje 10 miliona, znači 10 miliona coinsa, ali u FIFA 15. On je u FIFA 15 bio milioner, a ja imam 190 team rating, i otvarat ću neke velike pekove, brate, vi ne možete da znate taj osjećaj kada toliko iščekujete. Ne mogu da vam opišem taj osjećaj. Bukvalno. Ovdje ćemo Icy-a. A da, imam Executioner, on je dobar za te guards. Ajde. Uzeo sam Princa jer imam nešto za Gianta. Da mi je Lumberjacka. Vjerovatno je uzeo Sparke ili Graveyard ili tako nešto. Jebem ti seme. Sad se samo spavnam. Ovo je nemoguće. Ovo je, brate, moram da ga pustim. I ljudi, izvinite, ovo je, znači, najveći fail. Ovo je više bio ono info klip, nego sad šta znam. Znači, ništa. To bi bilo to što sam htio da vam kažem. Evo, ovaj me je 3 Crowno. Bravo. Nisam stigao da bacim XD-a. Sada otvaramo ovaj chest. Naravno, ništa nećemo da dobijemo. Sutra, ne znam kad, opet ćemo da uđemo ovaj challenge. Evo ga, Miša. Miša mi donirao. Dobro. Evo. Da mu napišem. Klip se za... Sava. Šta mi je? Znači, idemo. Ništa, ljudi. To bi bilo to što sam imao da vam kažem. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tad Miša i ja ćemo da snimamo ovaj, kako se zove ovaj, 3 Crown Draft Challenge, kako želite. I ništa, to bi bilo to. I vidimo se. Paz.